Više nemam Nino Kecu rukavu, tačno evo sat me podsjeća da je vreme da završimo sa pregledom na jedan divan način kroz pesmu i da se vratimo u studio i da najavimo našeg prvog gosta. Jao, ko ima veze sa sportom? I objasni zbog čega sam ja skinula štikle. I evo zašto je Sanja skinula štikle, a nije zato što smo se nas dvoje gledali jutros. Sa nama je Milan Pašćan, jedan sjajan momak, sportista pre svega, ali street workout. Dobro jutro, dobro nam došao, bolje nas našao. Dobro, da, bolje nam našao. Dobro jutro. Evo, jutro je, kažeš, onako put poprilično malo duži nego inače zbog ovog vremena. Jesi se navikao na ovaj sneg u aprilu, juče krenuo, danas traje? Pa iskreno neko još očekuje sneg. Očekivao sam lepo vreme da možemo košu treniramo napolju. Ali evo sad, je dobro da sam stigao na vreme, gužo u Beogradu, ludnica, kažem opet Novi Sad je malo mirniji, tamo ljudi kad padne kiša zaboravaju da voze, ovdje je haos, ali dobro stigao sam na vreme. Jeste, jeste, i drago nam je da si došao, evo spominjemo vreme, zato što vreme uglavnom utiče na to da li ćeš biti napolju, nećeš, pričamo street workout, je li tako? Nije klasična teretana, iako si i trener u teretani. Da, tako je, pa sve je počelo, kažem tako, eto, ja sam fudbal inače igrao, skoro preko 20 godina sam igrao futbol i to ozbiljno sam igrao futbol. Međutim, te neke povrede su bile. Jednostavno, čovjek ne može kada je u treningu ceo život da se toga otarasi, to uđe u krv. I onda mi se to nekako dopalo. Napolju si na otvoreno, svež vazduh, drugari, trenira se. To je negde počelo čak od Amerike, ja mislim. Hannibal je to uveo kao taj ulični trening. Postoje sad neki treninzi po njemu koji dan danas radimo. Tako da mi se to jako dopalo. Sa par drugara sam neki park uspeo da napravim. U mom kvartu i tako smo počeli i to mi je ušlo u krvi i dan danas čekam samo lepo vreme da izađem napolje. Je li efikasnije da se trenira napolju ili u teretani? Pa sad ne mogu da ti kažem šta je efikasnije. Neko voli teretanu, neko voli street workout. Naprimjer, meni je street workout sve. Neko ne izbija iz džima, imam ljude koji se kunu u teretanu i to je to. Kažem, opet zavisi od osobe do osobe. Da, zato što, okej, lako je muškarcima da imate neki street workout, ali kako je za žene? Da, njima je naporno. Ipak one u teretani imaju određene sprave gde mogu sebi da podese kad ne, mislim, koja žena može da se podigne uz gib. Ima ih, naravno, i ovim putem ih pozdravljam, mnogo su jake. Ali uglavnom se više odlučuju za teretanu žene. I to rade uglavnom donji deo, ali napolju, realno, ti ne možeš da očekuješ od žena da rade zgibove, da rade propadanje, ali kažemo, opet ima ih. Da, više vežbe... Ima i ne trebaju zgibove i propadanja. Pa da, uglavnom, te vežbe su uglavnom za momke, da kažem uglavnom, iako smo spominjali više puta, da i žene treba da rade, naravno, i vežbe za ruke. Sanjica je primjer ženske osobe koja bez probleme može odraditi sklek. I to ne jedan, nego više. Da, i mnogi su se iznadali kad su to videli, ali svakako da u teretani, eto što se tiče tih nekih vežbi, ima više mogućnosti za ljude koji nisu toliko fizički, nisu mogućnosti da... Tako je, nisu fizički spremni. Reci mi, meni je prva asocijacija na te ulične vežbe, odnosno street workout, sklek, zgib, propadanje, što se tiče momaka. Tako je. Jel' tako? Pa, uglavnom to da. Meni su mi drugar moj kaže, ajmo napolje na spravu, s jednim strani, pošto su mirali futbal isto. Kaže, ajmo malo na spravu, malo da odradimo, pa da se vratimo. Tako to krenulo? Pa tako i krene, da. Ajde malo, dok su tu te šipke, malo da odradimo koje zgib propadanje, pa ajde idemo na futbal. Pošto, kažem, opet, pored tog mog kvarka ima i teren za futbal na kojem smo isto odrasli, pa smo došli na tu ideju da sve bude na jednom mjestu. Ali, kažem, eto, kreću ljudi, dođu, ne mogu da urade ništa. Znači, bukvalno ljudi dođu, ne može muško, ne može jedan sklek da uradi. Beže s fizičko, klinci, nije im to zanimljivo, traže opravdanja doktora, samo da ne bi trenirali. I onda dođeš u situaciju da mi uđeš u teretanu prvi put sa 20-25 godina kao moj klijent i radiš mi ženski sklek na kolenu, a muško si. Mislim, to je malo smišno. Da, i to sam, pošto ste rekao da idete prvo na zgibove i to na propadanje, pa onda idete na futbol. Da li prvo treba raditi kardio pa trening ili trening pa kardio? Uvijek se treba zagrijati. Za početak. Znači, neko zagrevanje, blago stezanje, dok još mišići ne uđu u tu neku radnu temperaturu. A onda na kraju, zavisi šta hoćeš. Opet kažem, ljudi koji hoće smršati, njima je kardio i prvi posao trenera. Ali zagrevanje nije propadanje i šipka i mislim, mora da se zagreši pre toga? Nama jeste. Jeste? Da, mi to krećemo odmah, nema tu nešto sad pretrano. Razdamaš malo ruke i ti bukvalno uđeš. Dobro, za one koji su spremni, pretpostavljam da je vid zagrevanja kao nekome jedan ozbiljan trening. Da, mislim, ja uradim, evo sad neki primjer da vam,
ja za 12 minuta uradim 500 sklekova i kao sad krećem da treniram. Kao sad kreće trening. Pa neko 500 sklekova nije uradio za života. To. Tako da ima to sve svoje. Da, to ću da kažem. Takođe, na engleskom, odnosno kalistetik, je li tako? Kalistenik. Tako je. I to je engleski, to je. Uglavnom, mislim, stranci to koriste, je li tako? Da, kao kalistenik, da. I uglavnom, videi koji su viralni na internetu su uglavnom vezani za te vežbe. Tako je. Gde malo je nekih normalnih vežbi iz teretane, recimo, koje će ići viralno. Ali kad se vide momci koji su vrhunski spremni na tim spravama, pa kad prave one stepenice i šta već slično, to onako baš izgleda impresivno. Pa da, dosta je drugačije, zato što, kažem, opet, taj street workout je širok je spektar svega i sad nije to samo da ti radiš zgibove, ti imaš 5-6 različitih variacija zgibova, preko 30 variacija sklekova, propadanja, ali je jako dobro što ima i taj freestyle gde se momci odlučuju, na primjer, na akrobatiku. I jako je zezato kad ti znaš da ispod tebe beton, a ti treba da se uhvatiš, oni se okreću, 360 kolo te prave, svašta radi. Imaju te holdove, taj front hold, planche, to su jako ozbiljni elementi koji moraš da budeš baš ozbiljno, sportista ozbiljno spreman da bi ti mogao to da zadržiš. Tako da nije street workout samo kao zgibovi, sklekovi i propadanja. Na ogranak toga sad, što je, ajde da kažem, jedna stvar najpopularnija u street workout je taj street lifting. I to je počelo prethodnih godina da bude baš ozbiljna stvar, da se širi svuda po svetu. Ima svetska takmičenja, ima evropska. Šta tačno predstavlja street lifting u smislu koliko puta možeš da odradiš određenu vežbu? Street lifting je kao, ajde da kažem, kao power lift. S tim što ti imaš ruski zgib ili muscle up, imaš običan zgib, gde možeš da biraš hvat, da li ćeš da uhvatiš wide kao običan pull up ili ćeš da radiš kao chin i propadanje i čuče. A šta je ruski zgib? Ruski zgib. Da to ne potpuni kad se podimiš gore? Muscle up, da. Znači, bukvalno od nule da se puče skroz iznad šipke. Jezivo. Jako dobro izgleda. Vidjet ćemo možda posle snimke pa ću vam pokazati kako to izgleda. E, uglavnom, sve to sa dodatnim opterećenjem. Imaš tri pokušaja, kao na powerliftu, gde ti dolaziš i prijavljuješ svoju prvu kilažu koju ćeš da podigneš. Ne smeš da spuštaš. To što si prijavio moraš da podigneš. Inače, ne prelaziš na drugi pokušaj dok ne podigneš prvi. Pravilno, ima sudije i to se sve gleda i boduje. Lupam, ima kategorije razne, do 73 kile, do 83 kile, do 93 kile i tako dalje. Gde sam, evo opet kažem, ja sa mojom reprezentacijom i svojim drugarima se kvalifikovao na svetsko prvenstvo koje je bilo u Berlinu prošle godine. Osvojili smo jedno treće i ja sam bio sedmi. Ali su ljudi ozbiljni. Znači, to su ljudi koji sa 73 kile čučnu 220 kila čuče. I ja sam među tri najjača zgiba na svetu podigao sa svoje 71 nepunom kilom, podigao sam 91 kilu između svojih nogu. Da, tako to su neke cifre ludačke. Koje mi radimo. I to ljudima nestvarno. Jer kad ti vidiš da u principu 90% ljudi ne može sam sebe da podigne u jedan zgib, a ti okačiš na sebe 90 kila i jednom se podigne, što onda stvarno ljudima izgleda nestvarno. I onda te povezuju, ovaj hemičar, ovaj uz... Znaš, to ljudi... Ljudi to ne mogu da razume. Lakše im je da... Normalni ljudi. Da, lakše im je da ne razume, odnosno da optuže nego da razumeju. Da, tako je. Ali za mene kad kažem, kad čujem hemičar, mislim ja sad to ne razumem, ali u mojoj glavi tu su oni onako nabildovani koji imaju ovoliku ručerdu, mislim ono stvarno onoliki i biceps i triceps, kad vidiš čoveka koji može da uradi kao što si ti zgib, ti nemaš neke preterano velike mišiće kao što imaju ti bodybuilderi. Meni je to hemija, na primjer. Ovako kad vidim dečka, najnormalnije nikad ne bih rekla da bilo šta koristi. Pa ja bih rekao da je maksimalno fit. Da. Maksimalno fit. Pa dobro, kažem, opet mišljenja su različite. Ti kad vidiš nekog, kad si, dobro, ja sam dok obučen, izgledam ko Snoopy, realno. Ali kad skinem, to je skroz druga priča. Tako da ljudi kad to vide, oni... Kako je ovo stalo u ovo, znaš, to njima ništa nije jasno. I onda prvo što će ti kažem, ovaj popio ceo Hemofarm, ovaj se ubo sa svim i svačim, znaš, tako ide. Ali nije došao da pogleda, na primjer, nijedan tvoj trening, da on vidi koliko si ti truda uložio u to. Da to godinama, ja sam 10 godina na sceni, krenuo sam od nule, od 10 sklekova, jer, eto, tako se počelo, završio sam da budem među 7 ljudi na svetu. Samo upornost i strajnost, moraš da budeš motivisan, sam sebi traješ motivaciju stalno. Da guraš to i onda šta te briga ko šta priča. Čak meni puno je kad mi neko kaže ovo je na hemiji, svaka čast. Jer ti na hemiji mi izgledaš nju upola kao ja koji ne koristim. Da. Dobro, bitno je zapravo uporno što ti kažeš i ta želja da budemo bolji. Kontinuitet pre svega.
Kontinuitet je jako bitan. Da, da budemo bolji iz dan u dan. Svako ko je nešto postigao veliko u životu zna koliko je trud uložio u to nešto. Tako da, apsolutno ne treba da nas brine bilo šta što neko drugi će da kaže, ako je već negativno na kontu nečega jako kvalitetnog. Donosi nam, to je medalja. Ovo je medalja iz Amsterdama sada sa trećem mjestu smo osvojili kao reprezentacija Srbije od 17 država koje su bile na takmičenju. E, drži samo, eto da vide naši gledoci slobodno. E, tako. Evo, treći smo bili kao ekipa. Opet kažem, tu je bilo... Treća sreća. Da, u tom, pa, ostaviti jednu Francusku iza sebe koja je ozbiljna reprezentacija koja već ima registrovane klubove kada je streetlifting u pitanju, gde mi imamo u Srbiji samo streetlifting savez, mi nemamo klubove. Oni imaju tamo kao kod nas što su teretane, tamo on ima streetlifting klub, ima svog trenera, on dođe samo za to. On dođe samo da diže zgib sa težinom, dođe samo za propadanje sa težinom, znači samo to radi. I priprema se, pretpostavljam, ozbiljno. Da, imaju ozbiljnu ishranu, imaju ozbiljnu suplementaciju. I sad ti dođeš i ostaviš tako jednu državu, što se kaže, iza sebe. Portugal je jedan, ispred nas je bila Holandija koja je bila domaćin i stvarno su bili jezivi. Momci su nestvarni i devojke. Druga je bila Italija za malo. S tim što ja nisam mogao da se takmičim, imao sam povradu. Spremao sam se baš onako jako što se kaže i bukvalno dve nedelje pre takmičenja sam povredio neke tetive, nisam mogao da se takmičim, da doprinesem malo drugarima. A da sam mogao, verovatno bi možda imali bolji plasman. Tako da, okej. Koje su najčešće povrede u vašem sportu? Kod nas je uglavnom problem ego. Ego? Da, ego je problem. U većini su, ajde kažeš, to je džima i to ego ljudi ne koriste na pravi način. Ne kaže se džabe, ostavi ego ispred teretane, pa onda uđi da treniraš. Kako onaj tako mali, on sad stavio, vuče, ne znam, toliko, ja sam veći od njega, ja vuče malo. I onda on stavi puno i uglavnom tako dolaze do povreda. Tako i mi, ostane malo do takmičenja, ajde još samo ovo. Digneš zgib 90, a kad bi mogao 90,5 ili kad bi mogao, uvek kad bi, što bi. I onda uglavnom tu kad treba da napraviš pauzu, ti probaš i uđeš u crveno i povrediš se. Povrda, istegnuće tetiva, šta bih mogao da naglasim. Pukne mišić, svašta se tu događa. Rupture, upali se sve. Baš kažemo... To su ozbiljni izazovi za ljudsko telo i uglavnom... Ozbiljni su napori, a mali je oporavak. Jer ti, ako nemaš adekvatnu iskrenu, dobru suplementaciju, jednostavno ne spavaš 6-8 sati kad bi trebalo, jednostavno tvoje telo ne može da se odmori, a treninge su baš naporni. Jer ti da dođeš na trening i sad ti kad kažeš digao sam, ne znam, 50 puta 50 kilo u zgib. I začunaj samo koliko si ti to na tu podigao na tom treningu, ti treba sutra dođeš opet da radiš. Da, telo mora se oporavi. A šta ako nisi dobro spavao, tako je, telo mora se oporavi, a nama jednostavno život ne dozvoljava, živimo brzo, ja imam i dvoje dece, trči tamo, trči imamo klijenti, dođi da otvoriš, imaš posao, u sve to treba da uklopiš i svoj trening, pa kad ti se ne radi, kad si umoran, ti jednostavno ne smeš da ga preskočiš. Ako se spremaš za nešto ozbiljno. I onda tako nastavite neke povredice. Tako se to dešava. Kad si spomenuo već ishranu, kako se hranite? Kakva je ishrana pred takmičenje? Kako jedete generalno vaš dnevni meni, pošto svaki dan je trenirate? Pa ja baš nisam meredovan što se toga tiče. Ja sam izgleda fenomen. Ja jedem burek i tako svašta nešto. Znači samo zdravo? Samo zdravo, da, burek, tako svašta. Ali uglavnom kažem, zavisi šta hoćeš. Normalno da ako hoćeš da napreduješ, i da taj proces traje manje nego što bi trebalo, da moraš da imaš adekvatnu, dobru i raznovrsnu ishranu, što uključuje unos proteina, hidrata na dnevnom nivou. Možeš da se dobro hidriraš, možeš da piješ vode, možeš da imaš kvalitetnu suplementaciju i to ti sve, da kažem, ubrzava neki proces tvojeg napredovanja i ubrzava proces oporavka. Ti što si odmorniji, možeš jače da daš sebe na treningu. Zašto ljudi misle da je suplementacija isto što je hemija? Pa da, nije, možemo o tome, iskreno ti kažem, evo mene je interesu da kažem nešto o tome. Idemo na reklame, mi ćemo se pripremiti za nešto, vraćamo se. Čekam. Ajmo gore. Ajde dole. Ne mogu da toliko gledaš. Ajde. Ajmo, Sanice. Dragi gledoci, vidite šta se radi ranog jutra neko nas u studiju. Idemo! Dobro, sve izdržalo. Bravo, Sanice! Ajmo! Mogu ja sklepam, ali ne mogu da izdržim na moliko dugo. Upalit ćeš me 100%.
Zezim. A šta je mogu dugo da radim? Radi čučenje to. Čučenje? Da. E sad, idemo gore, ti sad dole i čučuj. Stoj. Ajmo gore. Ajmo dole. Kao što možda primetite, radimo na pesmu. Zezamo se. Zezamo se. Savin je crven, znači pogledaj ga sada koliko je crven. Drži, drži. Ajde, ajde, bravo. Ajde, Sanja. Bravo. Opet refren. Ajde, ajde, ajde. Zdrži. Po, i koliko ovako? Skoro 4 minuta. A koliko je prošlo? Bravo! Ovo je prijatelja. Čekaj, ajde, ovo je prijatelja. Ovo stale ruke, ovo stale ruke. Ovo stale ruke. Dobar si. Evo šta znači biti spreman maksimalno i šta znači nešto. Za njega maši, maši gašalj. Svaka čast, Miki. Još malo. Evo, evo da radimo. Evo, gore smo. Ajmo malo i mi da ispoštujemo i čučanj. Ja sam došla za sve danas. Je teško ovo? Možete primiti kako valja. Da. I evo, kako? Kraj. Četiri, tri, dva, jedan. Je. Bravo, Miki. Bravo. Ćao. Ćao, kao čao, vidimo se. Ćao, pus. Dragi gledalci, kažu lako da spremam posle doručak. Može jaje. Neće biti snage da mahnem. Da razbije jaje. Uf, neću moći, bukvalno, uf, e. Ali radio. Tek će. Koliko sam izdržao režija, da li se zna? Ne znam da će biti 2 minuta. Ali vlasti. Falo mi je 40 sekundi, kažu. Do kraja? Da. Bravo. Nije loše, a? Za nekog. Kako ne, super. Za nekog kao ja, ja sam zaista zadovoljan. Malo si me ti vukao. Eto, šta znači kad je neko pored vas, i onda vas on vuče da budete bolji. Postiče i motiviše, da. I to je ona najbitnija, najzdravija konkurencija kada neko pored tebe vučete da budeš sve bolji i bolji. Pričali smo i eto, nadovezo bi se, vratio bi se zapravo na priču. Evo, da sam pio hemiju, možda bi izdržao, znaš. Ne, ne ide to baš tako. Evo, kako izgleda biceps nakon cele pesme. Da. To je to, Miki. Reci mi, razlika je naravno između suplementa i ostalih preparata koji nisu zdravi. Suplementi se koriste... Kao dodatak iskrani. Kao dodatak iskrani, tako je. Ako možeš samo da kažeš našeg gledača. I šta spada u suplementaciju? Pa ljudi koriste protein uglavnom. Da li može protein da zameni obrok? Ne. Ne. Ljudi koriste protein kao zamenu za obrok. Žuriš, frka, nisi stigao da napriš sve i jedeš. Je li to greška? Pa nije greška, bar si uro nešto. Ali ako imaš mogućstvo da biraš, uvijek izabereš obrok pre proteina. Ali pošto je, kažem, opet živimo brzo, ljudi žure već je tu nešto, znači trening, frka, posao, smućka protein, popio, on je negdje sebe u glavi zadovoljio, idemo dalje. A što se spada pod suplementacijom, sem proteina? Kreatin. Kreatin, dobro. Monohidrat. Da, malo snage, volumen, na koje se osjećaš uvijek da si pun. Neki kažu da navlače vodu na mišić. Nemoj da piješ kreatin, bit ćeš 2 metra, 100 kila. Nije tačno. Glutamin za oporavak. To je za muškarce, a za žene? Isto je. Isto? Da. Svim što žene koriste razne sagorevače masti. Ja sam jedan put probala one animal cuts.
Bože, nije mi bilo dobro. Mislim, on je zabranjen. Da, sam i sa razlogom je zabranjen. To su 9 tableta koje piješ u cugu. I ovako se tresne cijel dan. Nakon, nemam trening, to je katastrofa. I na prazan stomak i svašta nešto. Nisu ga džabe zabranili, posle se pojavio na tržištu neki grenejd. To je ovako bila jedna mala bomba crna. Sa nekim tabletama. Ona je radila posao, to se sećam. Da su neki ljudi pili, međutim neki su završili čak i na urgentu što se toga tiče. Jednostavno, ovo zavisi od osobe za osobe, nekome ne odgovara ta, da pije to što oni napišu, 2 tablete na prazan stomak, jednostavno nekom to ne odgovara. Da. Da, ja sam došao sebi. Malo, evo, morao sam da stavim ruke, da nastavim, da se opuste malo mišići. Došlo je onako do onog finog spazma, ali hvala ti, eto, od ranog jutra sam se malo aktivirao, to nije moš. Da se razbudim, tako je. Želeo sam da spomenem, kreatin je dobar i za mozak. Jasno. Odnosno, mi svakako unosimo kreatin kroz meso, je li tako? Zavisi koje, da. Zavisi koje, ali da, kroz određenu vrstu mesa. Ima svakako proizvodiš iz jetre, iz pankresa, 2 grama, tvoj organizam, sam po sebi, s tim što ga, uglavnom, ljudi koji treniraju unose i veštački putem, i organizam ne može da ti apsorbuje više od 5 grama. Tako da ti možeš da podeš celu kutiju, on ti jednostavno primi samo 5 grama. Što kaže moja prijateljica, kad se pije kljukaš sa onim silnim vitaminima i šta ja znam, kao da ozdraviš, da ovo doma sad je bilo opšte popularno da se uzima svaki dan C vitamin, D vitamin, B vitamin, cink, da, magnezijum, vamo nama, kaže ona, samo ćeš malo bogatije da ideš u WC. Da, pa jest. To je to, ja ću sve da se ne može telo da obsluga. Nisam, kažem, primetio sad neke, pio sam, rekli su mi bolji san, melatonin, ashwagandha, ajde, imao sam svoje sponzore, preko kojeg sam dobio tu neku suplementaciju, pa kad već imam, rekao, za džabe to da što ne bi iskoristio, ajde da probam. Pročitaš malo, se edukuješ, vidiš ovaj, kaže ovo da je dobro, pa probaš. Nikakve ja tu benefite nisam iskreno dobio od tih nekih suplemenata što se tiče tih uvidu tableta. Baš ništa. Cink, magnezijum, selen, to je ono što nam je potrebno. Ajde, kažeš, D3 sa kad izađe sunce, kao kameleon, da čekaš napolje da izađeš na sunce. Prirodni vitamini, nema šta, voće. To je najbolje. A ovako sad to, kroz te neke tabletice, iskreno da vam budem, nisam osjetio stvarno nikakve benefite. Da. Pio, ne pio, osjećam se umor. Čak šta više sam bio morni. Moj organizam jednostavno je takav programiran da ja to ništa nisam nosio. Pa su naši znali pre 100 godina za tabletice i za slične stvari. Šta ću da parča slanine strpu u džep i nema ceo rad, razumeš? To je to. I sad mi pravimo od toga, od slona magarca napravili, razumeš? Dajte nam čvarak neki, dajte nam malo luka i slanine i zdravlje da vas... Šta si doručkao? Kaže ovsene. Ovsene si doručkao. E, to sam žao. Pa kako? Pa uradi ti 100 zgibova i 200 sklekova na ovsenim pakuljicama, majke. Znaš koliko mi je drago? Zato što smo pričali malo pre, naša draga urednica, koleginica Sanja i ja, šta da sprejem za doručak? Jaja. I došli smo na ideju, odnosno, kad kažem došli smo, što kažu vezi, nema više ja, nego smo mi. Došli smo. Došla je. Da, došli su na ideju, kaže, ovsene su ti zdravo. To je, a to što je neko izgovorio. Ne, zdravo je ako već nemaš trening, ako nemaš neka pretjerana umaranja u tom trenutku. Ali ne može, ja ću kažem, ovsena ne može da zameni slaninu. Ako, dakle, čovjek mora da unosi masti, mora da unosi proteine, mora da unosi i ugljene hidrate, mora da unosi vodu, mora da se hidrira, što je malo prispomenuo, tako, tako. Dakle, sve živo, ako čovjek trenira svaki dan, on se troši, on mora prosto da nadoknadi sve to. Nije zdravo unositi samo određene stvari, nije raznovrsna ishrana. Mora da bude raznovrsna ishrana, zato ljudi i kažu. Ali ti u principu sad kad kažu, a jako skupo da se hraniš zdravo, pa niko tebe ne tera, ti jedeš dimljenog lososa ili ne znam nešto. Jednostavno imaš određen broj namirnica koje možeš svakodnevno da natiš, ti ta jaja možda spremiš na 20 načina. Možda ih bariš, možda ih kuvaš, možda ih pečeš, možeš njim da reš šta hoćeš, ubaciš paprike, luka, dodaješ šta hoćeš. Ne mogu da dosade baš tako. Jaja za doručak mislim da su ozbiljna stvar, uz neka pileće prsa, recimo neke, šta znam, ćureće prsa isto, malo mladog sira, neke salate i ti si pobedio, ti možda kreneš dan kako treba. Ovsena? Može, za užinu. Dodaš malo badema, nešto više, ne ubaciš unutra zamrznutog voća i super iška. Protein posle treninga pojedeš, napuniš se, vratiš glikogen i taraš dalje. To da ti sad pojedem 4 badema sa 6 kašika ovsene, ja kao sad idem da radim jak trening, nećeš ga raditi. Daći ti nešto, neku energiju, koliku, tačno. Neće dati kao što će dati jaja, kao što će dati jedan kvalitetan i zdrav doručak. Znači ovsene, samo neka dobra. Po meni, mene tako radi. Kada smo kod hrane, ti postavim ono ili, da mi govoriš šta je bolje jesti. Banana ili ovsena kaša? Banana.
Omlet ili proteinski šejk? Omlet. Crveno ili belo meso? Belo. Belo meso. Da. Voće ili proteinska čokoladica? Voće. Mogla bih te primeniti. Duše, ja prije možda pojela proteinsku čokoladicu posle treninga, ali voće je očigledno mnogo zdravije. Da li se voće jede pre glavnog obroka? Znači kao predjelo? Opet zavisi. Voće otvara apetit. Ti pojedeš jabuku, ona ti sastože ti crevo, budeš još gladniji. Ali uglavnom kao neka užina. Da, pošto sam čula negde da voće treba da se jede pre, kao predjelo, jer kad prvo uneseš voće, svi ti neki zdravi delovi voća ti se lepo deluju na organizam. Ako jedeš posle glavnog jela, onda samo šećer se unosi u organizam. Tako je, opet kažem, zavisi od voća koje se unosi i kad. Koje voće treba izbjegavati? Koje voće treba izbjegavati? Mislim da ne treba da se izbjega uopšte. Sve treba da se jede umereno. Ti dođeš, kažeš, posle 2 kg bresaka. Mislim grožđe, pošto je puno šećera, lubenica. Što? To je sve dobro. Sve to dobro. Sezonsko voće. Zato se i kaže, kada je sezona jedeš. I to je to, nema ti sad tu nešto da izbjegavaš. Uglavnom uvek preuzeti voće, nego te veštačkim putem napravljene čokoladice, veštačke šećere, zaslađivače itd. Eto, ja sam želeo da te pitam, da li, samo pre nego što, u stvari, ajde. Idemo na reklamu. Back in the business, što bi rekao kolega Filip Đukić, back in the studio. Vraćamo se i, mogu reći, ruke su mi se oporavile, mogu i da ih podignem, mogu i da vam mahnem, što je odlično. Zdravi smo kao dren. Sa nama u studiju Milan Pašćan, fitness trener, odnosno trener street workout, naš reprezentativac. Mogu ti reći, izrazan si kao... Ja ne znam da li može da se vidi, evo, mi smo ušli malo na Milanov profil, čisto da vam pokažemo prilike šta sve radi street workout. Da uđemo na neko od fotografija. Dakle, evo, ovdje imamo priliku da vidimo. E, tu smo, da. Kad smo kod Instagrama, jesmo na ekranu? Evo, jesmo. Evo, vidi ovo. Čisto, eto. Nisi skinuo majicu, ali imamo priliku da vidimo ovde. Evo, leđa, kaže, ima jaka leđa. Svaka čast. I sad ovde imaš verovatno i određene, sada vidim, tehnike, kako šta da se radi. Zapratite Milana na Instagramu. Pretpostavljam da mogu ljudi da ti pišu. Naravno. Za sve što vas interesuje, vezano za street workout, pa i za same vežbe. E, da, evo jedne interesantne fotografije. Kako je teško ovo napraviti zapravo? Jako. I koliko dugo treba da se vežba da bi se dostigao ovaj rezultat? To da kažem, zavisi od osobe, ali mora, mora. Eto, hajde da kažemo taj back lever, sigurno. Da, to je dobro. Godinu i po dve. Godinu i po dve, jo, svak čast. Do savršenog back levera. Do tad su to samo neki pokušaj gde ti misliš da se go radio, u stvari vidiš da si kriv ko banana, da budeš baš prav. Da bi ljudi rekli kao, wow, gledaj ovo što radi. Baš je teško. Elementi su baš teški. To jeste, svako ko je pokušao, pokušao sam. Zna da je jako teško i da je potrebno vreme i mnogo truda rada. Ti si spomenuo si savez, je li tako? Reci nam kao organizacija nešto više, da li imate neke akcije određene, da li ćete baviti nečim u budućnosti, kako mogu ljudi da učestvuju, kako mogu možda i da pomognu? Pa postoji taj Street Athletics Savez Srbije, gde su momci ozbiljni i rade na tome da svake godine postoji par državnih takmičenja, pored toga i postoji neki humanitarni skupovi gde se mi trudimo svi zajedno da se dogovorimo u kom će to mesto da se održi. Ove godine je Niš, pa se ide u Subotiću, pa ima u Beogradu, pa se organizuje u Novom Sadu. Da ljudi dođu da vide prvenstveno šta radimo, kako to izgleda. A momci koji su spremni prijavljuju se u svoje kategorije, dolaze da se takmiče. Mi smo sad već, ajde kaže, svi drugari u tom svijetu, znamo se ko kako diše, koliko čega može. Jedan drugog guramo s takmičenja u takmičenja, dolaziš sve spremnije da se nadmećeš, dosvojiš tu medalju. I onda se trudimo da spojimo lepo i korisno, pa smo ubacili da svaki put kada je neko takmičenje ili tako kažem neki skup, da mi napravimo da bude humanitarnog karaktera, gde ljudi mogu da dođu, kažem, opet da pogledaju, da podrže i da ubace u kutiju
da pomognu neko. Mi uvek odaberemo jedno dete, pa ga vezujemo za jedno takmičenje plus skup. Skupljamo za jedno dete, pa naredno takmičenje i naredni skup za neko drugo. I fino nam to ide, mogu reći. Sve više ljudi dolazi. Evo, ja sam sad došao, na primjer, na ideju. To sam pokupio od jednog drugara koji je u inostranstvu, pa kad god dolazi u Srbiju, slavio je rođendan i uvek je gledao da napravi, da bude human prototipa, pokloni mi ne trebaju, ništa mi ne zanima. Jednostavno, ono što ste hteli da mi kupite, te pare ubacite u kutiju, da pomognemo nekom detetu i tako sam to od njega pokupio. Ove godine sam, evo, pre par dana proslavio 35. rođendan i teo sam da to bude baš tako human prototipa. Gde su mi došli momci iz Zarilja, Subotice, Sombora, Zrenjanina, sa svih strana su došli. To je bila humanitarna žurka plus trening. Ja smo se mi malo kao takmičili nadmetali. Opet kažem, ljudi su mogli da dođu da vide i da podrže. Skupili smo finu sumu, uplaćene za malog Luku, za njegov život. Svaka čast. Nadam se da smo, da, uspeli bar malo da pomognemo. Ko nije bio tu, bio je u mogućnosti da pomogne SMS-om. Bilo je sve objavljeno. Verujem da je dosta mojih drugara uplatilo, koji nisu mogli da dođu lično na skup, da su uspeli da uplati SMS. Tako da, eto, koliko smo mi mogli. Svaka čast. Strane, moj poklon. To je lepo čuti. Evo i koleginica Sanja je radila nešto slično. Baš, tako da lepo je čuti da imamo priliku da čujemo da se takve stvari rade i dalje i da možemo da pomognemo nekome ako smo u mogućnosti. I to smo rekli i vama, dragi gledaoci, ukoliko ste u prilici, jel tako, svaki dan pomalo, nekome je mnogo. Tako. Šta da ti kažem, svaka čast stvarno i za ideju, eto i tom prijatelju, svaka čast. Reci mi neka naredna takmičenja, šta vas očekuje, da li postoji, da li se pripremate? Postoji, da, sad idemo ka tome, pošto kažem, svetsko takmičenje, final rep se zove kao finalno ponavljanje. To ono kad već ne možeš više i onda ono kad kao iz glave. Ja, tako, kao ja malo. Aj kao još samo ta jedan iz glave. Ta. To su Nemci napravili i to je bilo u Berlinu prošle godine. Sad se taj final rep malo proširio, mislim da ima Indija, svašta nešto u nekim drugim državama. I došli smo na ideju da zajedno sa njima napravimo balkansko final rep. Ove godine u Nišu, gde će, mislim da je datum, ako se ne varam, 10. jun. Gde će ljudi moći dođu sa strane, plate kotizaciju, bit će smešteni, bit će svašta nešto, bit će dobre nagrade, da se takmiče na final repu. Znači, to je sledeće takmičenje, veliko, koje će se održati kod nas. Onda sledi final rep Frankfurt, svetsko, u Nemačkoj. I sledeće godine, Pariz. Pa dobro. Ide se ka tome da jedan dan ovaj sport postane olimpijski. U Amsterdamu je sad bila ozbiljna organizacija, gde smo bili pod pokroviteljstvom Evropskog komiteta i olimpijskog, gde su ljudi došli, bila je sport data, koja, jel znamo da sve što se tiče sporta, one rezultate, žuti karton, kad vidiš što sve oni rade, bila je ozbiljna organizacija u Amsterdamu. Tako da kažem, mogu da ih pohvalim, idemo ka tome da jedan dan postane olimpijski sport. Uz pomoć svih nas ima tu grešaka, treba još da se neke stvari poprave, baš da se tačno zna šta se računa, šta sudije da gledaju. Ali kažem, opet ne možeš da zameraš, jer je to tek u nekom razvoju, prethodnih godina i ja trudimo se da jedan dan postanemo olimpijci, što se kaže. To je bilo zaista sjajno i imamo priliku i gostovali su nam momci iz Too Hot for Stage-a da je breakdance postao olimpijski sport. Tako da, zašto ne bi street workout, jel tako? Oni kažu da je to ozbiljna fizička aktivnost. Samim tim, evo, imali ste priliku da vidite da je ovo neozbiljna fizička aktivnost. Tako da se nadam da ćete, eto, biti jedan dan deo olimpijskog tima koji će nas možda voditi do neke, eto, medalje na olimpijadi, što da ne. Što da ne? Idemo ka tome. Svakako imamo ozbiljne momke koje mogu da nas predstavljaju na olimpijadi u toj disciplini. Što se tiče? Da. Pa, da. Imam. Mogao bih da nabrajem sada drugare, ali ozbiljni su ljudi. Deca su sad pogotovo uhvatila taj voz i nevjerovatno šta rade klinci, kako smo ih stavili na taj put. Iz takmičenja, takmičenja, to su ozbiljni rezultati. To je nešto što ja njihovih godina nisam mogao ni blizu. Znači, koliko su se granice te pomerile. Evo, samim tim reći ću da na mom prvom takmičenju koje sam radio pre 7 godina, recimo, ti ako si uradio 10 ruskih zibova ili 3 muscle up, ti si bio bog, ti si bio... Ali šta se promenjalo od tada do sad? Upornost.
Ponos? Ponos momaka da shvate to ozbiljnije, da imaju neki kontinuitet, a ne dođe u ponedeljak na trening pa dođe sledeće nedelje. Iz dana u dan ti momci dolaze u te parkove, treniraju grupe, a ne druge guraju, prave priču. Dešavalo mi se da vidim momka koji ne može bukvalno ništa i za godinu dana ga vidiš, ne možeš da veruješ koliko se promenio, koliko je on napredao, dok su neki drugi koji su zezali ili bili loši, jednostavno stagnirali i nazadovali. Tako da kažem, u ovom sportu je sve uporost, istrajnost, kontinuitet, da ti dolaziš iz dana u dan, da radiš ta ponavljanja, da jačaš sebe, da se guraš napred, jer nikad nije dosta. E sad, koliko je to dobro, kažem, to nekad ode u taj ego da se ljudi povrede, pogotovo sad taj street lifting uopšte nije ovaj naivan, ti kačeš ozbiljno kilaže na sebe. Tako da on putem bi savjetao ove mlađe momke i moje drugare koji su ušli u taj svijet da treniraju pametno, da kad im tijelo traži odmor, da jednostavno uzmi na odmore, bilo to dan, dva, tri, pet, jednostavno tijelo to zahteva, da ne bi u crveno kao što sam ja išao, baš zbog toga da ne bi se desile te povrede i uvek kad sam išao najjač, uvek sam se povredio, tako da nek malo spuste loptu, neće trening pobeći, a odmor će im čak prije. Da. Hvala ti, eto, lep savjet za kraj, hvala ti na gostovanju. Hvala vam. Želim ti puno sreće, želimo ti puno sreće zapravo, da što više ljudi uključuju cijelu organizaciju, cijelu priču. Nadam se da ćemo mi možda doći da snimimo sve to. Što da ne? I možda i da vežbamo zajedno sa vama, što da ne. Hvala mi na još jednom. Mi idemo na pregled, naravno vraćamo se, dolaze novi gosti. Yeah.